Dobar dan i dobrodošli u školu Rajek. U ovoj video lekciji pripremat ćemo se za prvi pismeni zadatak koji vas čeka u šestom razredu i ovaj put ponovit ćemo sve što smo uradili do sada iz oblasti trougla. Da vidimo zadatke. Evo imamo pet zadataka na raspolaganju. Slobodno zaustavite player ako želite da probate da uradite zadatke samostalno, neko vreme će oni stajati na ekranu, a nakon toga zadatke ćemo uraditi zajedno. Prvi zadatak, dati su uglovi trougla, alfa je 82 stepena, a beta je 44 stepena. Odrediti pa pod A uglove gamma, alfa 1, beta 1 i gamma 1, ugao koji grade simetrale beta i gamma, ugao koji grade simetrale uglova beta 1 i gamma 1 i treba da poređamo stranice po veličini. Dakle, radimo zadatak pod A. Dati su nam uglovi alfa i beta, treba nam gamma, alfa 1, beta 1 i gamma 1. Dakle, znamo da je zbir unutrašnjih uglova u svakom trouglu jednako 180 stepeni. Alfa je 82, to ćemo prepisati, 82 stepena, plus beta je 44, to je 180 stepeni. Savraćemo ova dva ugla, 126 stepeni plus ugao gama je 180. Ugao gama ćemo dobiti tako što ćemo od 180 stepeni oduzeti 126. I ugao gama je u ovom slučaju 54 stepena. Alfa, beta, gama smo izračunali, trebaju nam spoljašnji. Alfa plus alfa 1 je 180 stepeni. Ugao alfa 1 dobit ćemo tako što ćemo od 180 oduzeti naš ugao alfa, on je 82. Dakle, ugao alfa 1 je 98 stepeni. Evo nam ugao alfa 1, gama smo već izračunali. Izračunat ćemo beta 1 i gama 1 slično. 180 stepeni kada se sabere beta i beta 1. Ugao beta 1 ćemo dobiti tako što ćemo od 180 oduzeti ugao beta, to je 44 stepena, i beta 1 je 136 stepeni. Slično gama, gama plus gama 1 je 180. Ugao gama 1 ćemo dobiti tako što ćemo od 180 oduzeti, gama smo izračunali, 54, i ugao gama 1 je 126 stepeni. Dakle, izračunali smo sve unutrašnje i sve spoljašnje uglove. Hajde da odmah uradimo zadatak pod G. Kaže se poređati stranice po veličini. Prvo ćemo poređati uglove po veličini. Najmanji je ugao beta, on je 44 stepena. Nakon njega sledi ugao gama, on je 54, a najveći ugao je ugao alfa. Skicirat ćemo naš trougao. Temena su ABC, stranice su ABC i uglovi alfa, beta, gamma. Koristit ćemo da naspram najvećeg ugla nalazi se najveća stranica, naspram najmanjeg ugla nalazi se najmanja stranica. Dakle, pošto je ugao beta najmanji, naspram njega se nalazi najkraća stranica, dakle u ovom slučaju stranica B, naspram ugla gamma nalazi se stranica C, a naspram ugla alfa nalazi se stranica A. Dakle, već smo uradili i zadatak pod G. Hajde da uradimo zadatak pod B. Koji ugao grade simetrale uglova gamma i beta? Dakle, nacrtat ćemo ponovo naš trougao. Evo ga trougao. ABC, alfa, beta, gamma. Simetrala ugla beta, evo je ovde. Simetrala ugla gamma, evo je ovde. Ovaj ugao se traži. Obeležit ćemo, ovo ovde je beta polovina, a ovaj ovde ugao, da naznačim uglove, je polovina ugla gama. I sada posmatramo taj trougao i dobijamo, dakle, da je ugao beta pola plus gama pola plus traženi ugao x u zbiru daju 180 stepeni. Polovina ugla beta je 22 stepena plus polovina ugla gama je 27 stepeni i plus naš ugao x daju 180 stepeni. Ugao x ćemo dobiti tako što ćemo od 180 oduzeti zbir ova dva ugla, a to je 49 stepeni, i ugao x ćemo dobiti kao 131 stepen. Zadatak pod V je malo ozbiljniji. Imamo ugao koji grade simetrale uglova beta 1 i gama 1. Hajde da nacrtamo kako to izgleda.
Dakle, imamo trougao. Alfa, beta, gamma. Nacrtaćemo spoljašnje uglove. Evo je beta 1. Evo ga gamma 1. Te nacrtamo simetrale ovih spoljašnjih uglova. Dakle, ugao gamma, ovo je njegova simetrala. Ugao beta, ovo je njegova simetrala. Dakle, ovaj ovde ugao je tražen. Opet ćemo ga obeležiti sa x. Vrlo slično kao u prethodnom slučaju, malo drugačiji zadatak, zato što se još niste susretali sa simetralama spoljašnjeg uglova na ovim video lekcijama. Dakle, ovde imamo polovinu ugla gamma 1, ovde imamo polovinu ugla beta 1 i ugao x. Na sličan način kao u zadatku pod b, posmatramo unutrašnje uglove ovog trougla. Ovo je polovina ugla gamma 1 plus ovo je polovina ugla beta 1 i plus naš x takođe daju 180 stepeni, jer mi ponovo imamo trougao. Gama 1 znamo da je 126 stepeni, polovina je 63 stepena. Beta 1, evo nam beta 1, to je 136 stepeni, dakle dobit ćemo da je ovo 68 stepeni, polovina od ugla beta 1, i plus ugao x je 180. Ugao x ćemo izračunati tako što ćemo od 180 oduzeti 63 plus 68 je 131 stepen i ugao x iznosi 49 stepeni. Da vidimo drugi zadatak. Kojoj vrsti pripada trougao ako je pa pod a? Jedan njegov ugao 25 stepeni, a drugi 55 stepeni. Ovde se podrazumeva da su dati unutrašnji uglovi. Dakle, alfa je 25 stepeni, radimo zadatak pod a. Ugao beta je 55 stepeni. Hajde da vidimo koliki je treći ugao, pa ćemo da vidimo, da odgovorimo na pitanje. Alfa plus beta plus gamma je 180. Zamenit ćemo. Alfa je 25 stepeni plus beta je 55 stepeni plus ugao gamma daje u zbiru 180. Ugao gamma ćemo dobiti tako što ćemo od 180 oduzeti zbir 25 i 55, to je 80 stepeni i ugao gamma je ugao od 100 stepeni. Dakle, imamo alfa 25, beta 55, ugao gamma je 100 stepeni, što znači da imamo jedan tup ugao, dakle u ovom slučaju u pitanju je tup ugli trougao. Svi uglovi su različiti, što znači da su i sve stranice različite, dakle nemamo ni jednakokraki, ni jednakostranični trougao. Zadatak pod b. Spoljašnji ugao jednak je odgovarajućem unutrašnjem. Recimo da je alfa jednako sa alfa 1. Znamo da je alfa plus alfa 1 jednako 180 stepeni. Zamenit ćemo, alfa plus alfa je 180. 2 alfa je 180, dakle ugao alfa je 180 stepeni podeljeno sa 2. Ugao alfa je 90 stepeni, to znači da je ovde u pitanju pravougli trougao. I zadatak pod v, unutrašnji ugao dva puta veći od odgovarajućeg spoljašnjeg. Dakle, to ćemo tako i napisati, alfa je dva puta veći od njemu odgovarajućeg spoljašnjeg, alfa plus alfa 1 je 180 stepeni, zamenit ćemo umesto alfa, ćemo pisati 2 alfa 1, plus alfa 1, to je jednako 180 stepeni, 2 alfa 1 plus alfa 1 je 3 alfa 1, jednako je 180 stepeni, dakle, ugao alfa 1 je 180 stepeni podeljeno sa 3, ugao alfa 1 je 60 stepeni, ugao alfa je 2 puta veći, dakle 2 puta 60 stepeni, alfa je 120, to je tup ugao i ponovo je u pitanju tup ugli trougao. Treći zadatak. Obim jednakokrakog trougla se traži ako su njegove stranice 2,5 cm i 5 cm. E sad, da vidimo šta je tu šta. Nacrtaćemo jednakokraki trougao. Evo nam naš jednakokraki trougao. Obeležit ćemo temena. Obeležit ćemo stranicu onako kako treba. Jednake stranice se obeležavaju sa B. Različita stranica je osnovica, ona je A. Da vidimo šta je tu zapravo 2,5 cm. Pogledajmo prvi slučaj. Prvi slučaj. Neka nam je osnovica 5 cm. Krak neka je 2,5.
da li je ovaj slučaj uopšte mogući? Mi znamo da svaka stranica mora biti manja od zbira druge dve. To znači da stranica A mora biti manja od zbira stranice B sa stranicom B. To ćemo i proveriti da li je ovo moguće. Dakle, stranica od 5 cm mora biti manja od 2,5 plus 2,5. Dakle, stranica od 5 cm mora biti manja od stranice od 5 cm, što je netačno. Dakle, ovaj slučaj nije moguć, što znači da u pitanju je onaj drugi slučaj. Dakle, to znači da je osnovica 2,5 cm, a krak je 5 cm, mi još od ranije znamo, dakle traži se obim. Obim ćemo dobiti tako što ćemo sabrati sve stranice, u ovom slučaju idemo a plus b plus b, što znači da je obim jednako 2,5 plus stranica b 5 plus druga stranica b takođe 5 i obim je 12,5 cm. Ovde ne smemo zaboraviti da moramo proveravati nejednako trouglo da vidimo da li taj trouglo uopšte postoji. Da vidimo kako glasi sledeći zadatak. Jedan oštar ugao pravouglog trougla je 2/5 pravog ugla. Odrediti meru oštrih uglova tog pravouglog trougla. Možemo da nacrtamo i ne moramo. Dakle, jedan oštar ugao je 2/5 pravog ugla. Ako je 2/5 pravog ugla, onda mi to jednostavno množimo sa 90 stepeni. I na taj način ćemo dobiti ugao alfa i dalje ne bi trebalo da bude nekih velikih problema. Skratit ćemo 5 i 90, ovdje ćemo dobiti 18 stepeni i ugao alfa ćemo dobiti kao 2 puta 18 stepeni, ugao alfa ćemo dobiti kao 36 stepeni. Alfa i beta su komplementni uglovi, dakle alfa plus beta je 90 i sad neće biti nekih velikih problema da izračunamo ugao beta 36 stepeni plus ugao beta je 90 stepeni. Ugao beta ćemo dobiti tako što ćemo od 90 oduzeti 36 stepeni i ugao beta u našem slučaju bit će 54 stepena. To su unutrašnji uglovi pravouglog trougla, samo da ne zaboravimo da naglasimo da je i ugao gama 90 stepeni, on je jednostavno uvek 90 u pravouglom trouglu. Da vidimo sledeći zadatak. I poslednji zadatak, simetrala kraka BC jednakokrakog trougla ABC seče drugi krak u tački M i pravu AB u tački E. Ako je ugao pri vrhu 54 stepena, izračunati uglove trougla MEA. Hajde to da nacrtamo. Nacrtat ćemo jednakokraki trougao. Neka je ovo naš jednakokraki trougao. Evo ga ovdje. ABC. Simetrala kraka BC. Dakle, tražimo simetralu kraka BC. Nacrtat ćemo simetralu. Evo, ako ćemo je povući. Ako je to simetrala, onda znamo da je ovde pravougao. Seče drugi krak u tački M. Evo, tačka M ovde. I pravu AB. Dakle, moramo produžiti pravu AB. I dobit ćemo presečnu tačku. Ako je ugao pri vrhu 54 stepena, dakle ovaj ugao od 54 stepena, nas interesuju unutrašnji uglovi ovog trougla. Da vidimo šta sve možemo da uradimo u ovim trouglovima, ako možemo tako reći. Posmatrat ćemo prvo trougao ABC. Dakle, naš početni trougao imamo uglove alfa i 54 stepen, dakle alfa plus 54 stepena je 180. Da prvo rešimo početni trougao. 2 alfa ćemo dobiti tako što ćemo od 180 oduzeti 54. Ugao alfa ćemo dobiti kada se ovo oduzme, dobije se 126 stepeni podeliti sa 2 i ugao alfa je 63 stepena. Posmatrajmo ovaj ovde ugao. To je unutrašnji ugao trougla MEA. On je alfa 1, on je njegov spoljašnji. Dakle, dobit ćemo alfa 1 tako što ćemo sabrati dva unutrašnje njemu nesusedna, alfa plus gama. Alfa 1 ćemo dobiti dakle, tako što ćemo 63 stepena sabrati sa 54 stepena, dakle naš ugao alfa je 117 stepeni. Da vidimo ostale unutrašnje uglove trougla. Ovo je ovde ugao ćemo obeležiti sa x. E sad, taj x je jednak sa ovim ovde uglom, zato što su to unakrsni uglovi.
Ovde nam je takođe ugao 90 stepeni zato što je ovo simetrala stranice i sada posmatramo ovaj ovde trougao, njegovi unutrašnji uglovi su 90 stepeni plus ugao 54 stepena plus naš ugao x, to je 180 stepeni. X ćemo dobiti tako što ćemo od 180 oduzeti ovaj zbir, taj zbir je 144 stepena i ugao x je 36 stepeni. Dakle, sad znamo unutrašnji ugao x, znamo unutrašnji ugao alfa 1, ovaj ovde ugao ćemo, na primjer, obeležiti sa y. Sada posmatramo naš trougao MEA, onaj koji se traži. Dakle, njegovi unutrašnji uglovi su x plus alfa 1 plus y i oni u zbiru daju 180 stepeni. Mi znamo da je ugao x 36 plus ugao alfa 1 je 117 stepeni. I plus naš ugao y, to je zajedno 180, ugao y ćemo dobiti kao 180 minus, a ova dva ugla kada se saberu dobit ćemo 153 stepena, ugao y je 27 stepeni. Dakle, imamo alfa 1, imamo x, imamo y, izračunali smo sve unutrašnje uglove trougla MEA i zadatak je urađen. U sledećoj video lekciji vratit ćemo se na priču o celim brojevima, počet ćemo da radimo množenje celih brojeva. Do tad, prijatno!